Dođo smo mi do ovog snežnog zimskog petka. Dobar vam dan, dobro nam došli. Počinje emisija Tako stoje stvari. Hajde da vidimo koje su naše današnje teme. Zašto taksi vožnja u Smederevu košta koliko i vožnja autobusom? Kako je jedna penzionerka spojila ljubav prema umetnosti i prema ljudima? Mnoge su glave pale u senkama nad Balkanom, ali samo za njenom smo žalili. Milica Gojković, naša gošća za pola sata. Gde grešimo sa novogodišnjim odlukama? Kako da ih formulišemo tako da budu ostvarive? To je tema naše Fokus grupe. U Smederevu ima više od 500 taksi vozila, od kojih gotovo polovina ne pripada ni jednom taksi udruženju. A da li u ovom gradu baš treba toliko taksista, to će nam reći Biljana Jović. U smederevskim gradskim ulicama tako je krstari više od 500 taksi vozila. Kada su građani u pitanju, oni tvrde da je taj broj ponekad i nedovoljan. Ali kada su u pitanju taksisti koji rade u taksi udruženjima, oni tvrde da je to previše jer gotovo nemaju nikakvu zaradu. Evo priče. Cena starta u taksi vozilu u Smederevu iznosi 50 dinara i toliko košta svaki kilometar. Međutim, postoji 10 udruženja taksista koji imaju oko 250 vozila. Svi drugi koji vrše uslugu prevoza voze po ceni autobuske karte. Pa s obzirom da vozi po ceni karte, meni to odgovara. Ne pravi nikakav problem. Zato što godinama radim i godinama putujem i znala sam da čekam po 2-3 sata. A inače sam sela. Mene odgovara. Pa mislim da nije potrebno toliko. Jesu bezobrazni vozači i veoma prgavi. Kada je kiša, očigledno da su prezauzeti, da nema slobodnog taksija, da se čeka da se upada, bez obzira ko vozi ili šta, možda i potrebno. Da, možda je trebalo svuda da se parkiraju, ali oko cifre ne znam šta bih mogao da dodam. Pored niske cene prevoza, taksi i udruženja daju i popuste. Fiksne cene za stalne mušterije, ali tvrde da i pored toga ne mogu da zarade dovoljno da pokriju svoje ulaganja. Pored toga što plaćaju članarinu u taksi i udruženju, plaćaju i radnika. A moraju da rade gotovo 13 ili 14 sati dnevno da bi uspeli nešto da zarade. Daj Bože da ima 10 registrovanih taksi stajališta. I to je mnogo nedovoljan broj za broj koji nas ima. Nas preko 500. Pa kakve pazare pravimo, dobro ih i pravimo koliko nas ima. Kada izađe, na primjer, inspekcija, dešavalo se, na primjer, inspekcija republička ili iz Požareca ili iz Beograda, da maksimum broj vozila u gradu bude oko 200-250, s tim što svi, ajde, taksisti skinu te table, a uključeni i dalje taksimetri. Gradska uprava, tačnije Odeljenje za urbanizam, je nadležno za izdavanje taksi dozvola za udruženja, ali i za taksi vozače, a oni vrše i kontrolu. Uprava saobraćajne policije taksi vozila posmatra kao i sve druge učesnike u saobraćaju. Odgovor na pitanje kako da se spreči nelegalna delatnost pojedinih vozača koji vrše uslugu prevoza od nadležnih, nažalost, nismo dobili. Nataša? Najlepše ti hvala. Najlepše ti hvala na ovoj priči. Kako stoje stvari u svetu, Bojan Brkić, naš urednik spoljnopolitičke redakcije. Dobar dan, dobro nam došao. Najvažnija vest jutra, i ne znam, ustavi ne samo jutra, nam stiže iz Španije. Tako je. Dakle, separatističke partije su odnele ponovo pobedu na regionalnim izborima. Doduše, malo imaju tešnju većinu nego što su imale ranije, samo od 135 mesta u regionalnom parlamentu 70, ali ipak dovoljno da kažu da su pobedili špansku državu. Je sad, šta će sa tom pobedom da urade? To ostaje da se vidi, da li će ići na tako oštru konfrontaciju kao što je išla prethodna katalonska vlada ili će pokušati nekim pregovorima sa Madridom da dobiju još veću autonomiju, možda pre nezavisnosti. A po onome što su rekli, kako ti dele? Prve reakcije. Čini mi se da će možda da počnu neke pregovore sa Madridom, ali možda u ovom trenutku to bolje od mene zna moja koleginica Tina Bilankov, koja je u Barceloni. Ti mi daješ do znanja da je sad prozovemo, da. Dakle, naša Tina Bilankov je na licu mesta sada.
Dobro jutro iz Barcelone. Ovde je vrlo uzbudljivo bilo noćas, ali praktično već posle zatvaranja birališta, kada su izašle prve prognoze, bilo je jasno da će partije koje se zalažu za nezavisnost Katalonije ipak uspeti da obezbede tu apsolutno, doduše, tesnu većinu. Iznenađenje je možda predstavljalo to što će stranka Zajedno za Kataloniju, smenjenog predsjednika Carlesa Puigdemona, u toj koaliciji imati ipak dva poslanika više, znači 34 poslanika, dok će republikanska levica Oriola Junquerasa imati 32. Znači, prognoze su bile obrnute. Međutim, moram da istaknem, ne zaboravimo da i dalje pojedinačno najviše poslaničkih mesta, 37, ima unionistička partija Ciudadanos. Prema tome, formalno, oni bi trebalo prvi da pokušaju da formiraju vladu, ali to im sigurno neće poći za rukom, jer sa ostalim strankama koje se zalažu za ostanak unutar Španije, socijalistima i narodnjacima, vladajućim narodnjacima, nemaju većinu. Za mene svakako najjači utisak bilo upravo to što je taj potpuni debakl vladajuće Partido Popular premijera Marijana Rahoja, koja će imati samo tri poslanička mesta u parlamentu i neće moći bukvalno da formira ni poslanički klub. A to je, rekla bih, jedna veoma jaka poruka koju su Katalonci poslali Rahoju i poslali vladi u Madridu i njenom uvođenju prinudne uprave u Kataloniju, primjeni člana 155 Ustava Španije i hapšenjima koje su posle toga usledila. I što je najvažnije, rekla bih, ovi izbori imaju jedan debeli legitimitet, jer je izlaznost bila zaista rekordna, ogromna. Katalonski mediji tvrde da je 90% građana izašlo na birališta i ja sam stekla utisak da, bez obzira na to što su ovo bili regionalni izbori, mnogi su ih doživjeli upravo kao jedan novi referendum o nezavisnosti. E sad, za sad, da kažem, stvari su onakve kakve jesu, tako i ostaju. Španski ustav, španski zakon i dalje su na snazi, Katalonija i dalje u sastavu Španije, a iz Brisela poručuju da je njihov stav jasan, što znači Katalonija je unutrašnja stvar Španije i svako rešenje može da bude samo u skladu sa ustavom i sad znači samo zavisi koliko će radikalne biti dve suprotstavljene strane u svojim potezima. Eto, to bi bio jedan prvi utisak iz Barcelone ovog prvog jutra posle izbora. Najlepše ti hvala, Tina. Dakle, stvari ostaju onakve kakve jesu. Kaže, Tina, vidjet ćemo šta će se dalje dešavati, ali za ovo jutro imamo i dva rekorda, čini mi se. Jedan stiže iz Kine, drugi je iz Australije. Pa da, u Kini se pojavio problem. Mi smo danas čuli da kod nas je energetska stabilnost uspostavljena i na nivou. Međutim, Kina ima problem što njen istočni deo zemlje, koji je najveći potrošač i u njemu je najveći deo industrije, stalno ima nove i nove potrebe za strujom, a dosta proizvodnih kapaciteta nalazi se na zapadu Kine, na visoravnima, u dolinama velikih reka. I danas je počelo povezivanje dva najrazdvojenija dalekovoda na svetu. Oni su preko 3 km daleko jedni od drugih i između njih visi 16 kablova teških više od 70 tona. Idu preko reke Yangtze sa obalu na obale. A inače, osim što je to jedan rekord, on se nalazi unutar još većeg rekorda. To je naime dalekovodska linija koja ide od severne provincije u kojoj uglavnom žive Ujguri do istoka Kine. Nekih skoro 3400 km se prostire taj sistem dalekovoda. Takođe ima najveću snagu, 1100 kV struja prolazi kroz te dalekovode. Dakle, sve jedan do drugog rekorda da bi se struja dovela do onoga gde je najpotrebnija. Inače, Kinezi su poznati po tim mega projektima. Najveći brod na svetu, najduži most preko mora na svetu i tako dalje i tako dalje. A drugi rekord smo čuli malo pre. Je skroz drugačiji, da? U vestima, dakle, 1,2 tone tona i 200 kg metamfetamina. Tona? Jedna tona i 200 kg. Jedan brod je prolazio pored Australije, onda je došao do njega malo manji brod ili čamac, pretovaren je droga koja je najverovatnije došla iz Latinske Amerike i policija je presrela kada je taj brodić uplovio u luku. Ovim osumnjičenima koje vidimo preti doživotna robija, ali ovo je samo jedan sad u nizu takvih događaja što pokazuje da je
trgovina narkoticima u svetu praktično podivljala. Prekjuče je obalska straža američka pozvana da pomogne jednoj morskoj kornjači koja se kao u nešto zapetljala pa ne može u neko smeće. Kada su oni došli, videli su da je to smeće nekoliko stotina kilograma kokaina. Najverovatnije, kada su naišli na obalsku stražu, krijumčari su to pobacali u more, pa se nesrećna životinja upetljala. Ali u Meksiku je u posljednjih mesec dana više od 2500 ljudi poginulo u obračunima narkobandi, što znači da čitav taj problem... Ima li Nova godina veze s tim? Poprimam. Pa to su drugi bilansi. To su drugi. Ali je li istina da je vredna milijardu dolara ova droga? Milijardu australijskih dolara, to je... Zavisi kako je gde kurs, između 770 i 800 miliona američkih dolara. Da, znamo onda kome sledeća godina neće biti srećna. A ukinute zabrane na testiranje patogena u laboratorijama. Idemo sad u Ameriku. Da, to je vest, u utorak se to dogodilo, ali niko... Objasni gledalcima ko što si meni malo pre ovako lepo. Niko nije obratio mnogo pažnje. Dakle, šta se dešava u američkim federalnim laboratorijama? Naučnici eksperimentišu sa najzaraznijim i najsmrtonosnijim patogenima, odnosno virusima, bakterijama, i od njih prate mutacije, izazivaju mutacije njihove i stvaraju još opasnije, još smrtonosnije mikroorganizme. Što zvuči kao horor film? Zbog čega? Dakle, zbog toga što oni kažu da ti mikroorganizmi će svakako u budućnosti prirodno mutirati i možda baš u te neke sojeve koje oni dobiju u laboratorijama i bit će užasno smrtonosni i bolje je da u laboratorijskim uslovima na vreme ih proizvedemo i onda napravimo vakcinu protiv njih kako bi jednog dana kad se pojave u prirodi takvi imali spreman odgovor. To ima smisla. To ima smisla i to pije vodu. Međutim, 2012. 13. 14. godine desio se niz incidenata u tim federalnim laboratorijama. Recimo, srušena je jedna stara zgrada jedne laboratorije i tek kad su je buldožeri poravnali i kad se raščišćavao teren, pronašli su neke tegle da bi utvrdili da se unutra nalazi antraks. Zatim jedna laborantkinja u jednoj laboratoriji ispustila neke epruvete u kojima je bio mutirani virus ptičijeg gripa. Posle svih tih incidenata, Američki kongres je obustavio finansiranje tog projekta. Ti kažeš da nisu bile ni obezbeđene te zgrade? Pa nisu dobro ni obezbeđene, pa je postojala je bojazan da bi teroristička grupa mogla da upadne i da otme materijal, da ga posle upotrebi na najstrašniji mogući način. I onda je zaustavljen projekat, ukinuto je finansiranje, dok se ne naprave novi protokoli i pravila obezbeđenja, ponašanja, upotrebe tih patogena. To se sad dogodilo, postoje sve nove knjige, propisa i pravila. I evo, od utorka naučnici ponovo se igraju sa mikrobima. I sad možemo da počnemo da se plašimo ponovo. Pa dobro. To je život. Da, recimo. Dobre, najlepše ti hvala. To su nam priče za ovo prepodne, ali tako? E, imamo sad i našu Ivanu Miloradović. Ona stoji negde u Londonu, vidjet ćemo i gde. Ivana, čini se da se odnos prema izlasku ostrva iz Evropske unije dosta promenio od juna prošle godine do danas. Ko o čemu, Britanci o Brexitu. Najnovije ispitivanje javnog mnjenja godinu i po dana posle referenduma govore da se debela većina građana ove zemlje protivi sada izlasku iz Evropske unije. Dakle, Tereza May sve usamljenija i to u trenutku kada odlazi u Varšavu. Zašto je ova poseta važna? Poljska i Britanija treba da potpišu sporazum o bezbednosnoj i odbrambenoj saradnji i to je za London novi recept saradnje sa evropskim saveznicima u okviru NATO-a, a posle Brexita. Ova poseta dolazi u veoma nezgodno vreme za Evropsku uniju, jer je Varšava dobila packe od Brisela zbog onoga što Brisel naziva sputavanjem nezavisnog sudstva u Poljskoj. Baš u ovom trenutku Varšava dobija podršku Britanije i to ne samo u odbrani, već i u onome što London naziva borbom protiv ruske propagande. Naime, jedna poljska televizijska stanica koja se emituje u Belorusiji dobit će od Britanije dodatnih 5 miliona funti. Ono što mediji primećuju u ovoj zemlji je da će Evropljani, pogotovo zato što je predsednik Evropskog saveta Poljak Donald Tusk, veoma pomno pratiti ponašanje Varšave u pregovorima o Brexitu posle posete Tereze May.
Martina, naučili smo to, već uvek odvedeš u neki zanimljivi deo Londona koje turisti nemaju baš priliku da vide. Danas, kako si nam najavila, stojiš u delu severno-londonske opštine Haringey koji se zove Crouch End. Zašto smo danas baš tu? Dovela sam vas ovde da vam pokažem da ne cvetuju ruže ni u taboru laburista. Naime, koplja su se žestoko lomila na lokalnom nivou ove stranke oko ove zgrade i za mene i celog ovog kompleksa oko mene. Oni umereniji koji nisu lojalni doktrini i verovanjima Džeremija Korbina smatrali su da ovaj biser arhitekture iz vremena Art Dekoa treba da dobije novo ruho, da se pretvori u luksuzan hotel okružen luksuznim stanovima oko njega. Levlje krilo stranke smatralo je da se time lokalnoj zajednici oduzima njen kulturni centar koji je mnogo važniji od luksuznih stanova. Smenjeni su svi nelojalni poslanici Džeremiju Korbinu. Veoma je slična slika u mnogim opštinama u Britaniji, gde korbinisti, takozvani, nastoje da smene one koji nisu lojalni lideru stranke u iščekivanju prevremenih izbora. Ne samo što je opoziciona stranka broj 1 u Britaniji, čija popularnost sve više raste, spremna za izbore, već ne želi da tokom i pre izbora bilo ko naruši liderstvo Džeremija Korbina, što protivnici laburističkog lidera smatraju komunističkim i na neki način diktatorskim ponašanjem u okviru stranke. E pa, kad smo kod diktatorskog ponašanja, pre pola veka u Evropi je vladala jedna vrsta cenzure prema tada novoj muzici, koja se smatrala štetnom za mlade, reč je o rock'n'rollu naravno. E sad, kako si nam rekla pred emisiju, izgleda da se desilo nešto što podsjeća na te dane. Naši stariji gledalci setit će se da su 60. godina prošlog veka rock'n'roll prvi put čuli putem radija Luksemburga. U Britaniji rock'n'roll su prvi put čuli putem piratskih radiostanica koje su tako nazvane jer nisu bile legalne i nalazile su se na brodovima ukotvljenim što na Lamanšu, što na Severnom ledenom moru. Jedan takav brod je nedavno restauriran i dobio novu frekvenciju koja je ironično nekada pripadala svetskoj službi BBC-a i to onom delu koje je baš emitovao za istočnu Evropu, dakle i za Srbiju. I tako je na neki način piraterija od 60. godina do danas napravila pun krug od potpune ilegale do dobijanja frekvencije u ono vreme najvećeg neprijatelja britanskog javnog servisa BBC-a. Najlepše ti hvala, Ivana. Vidimo se sledeće nedelje. Jedini tvoj anđeo čuvar je da li se osjećaš dobro u sobstvenoj koži. Čovjek živi onako kako ga život vodi. Život je sastavljen iz krpica svetlosti i krpica mraka. Malo ljudi ima daha da nešto pameta priča duže od pola sata. Ako izaberete put slobode, možete biti sve. Tako stoje stvari. Radnim danom od 10 do 12. Stižu nam praznici, a koliko vas se nakon praznika osjeća bezvoljno, tromo, koliko vas dobije koji kilogram više? Ako se pronalazite u ovim pitanjima, pogledajte našu sledeću priču. Ivana Božović danas govori zašto ne bi trebalo da preteramo sa hranom u narednim danima. Vreme slava i praznika. Teško je odoleti dobroj i obilnoj trpezi. Mnogi se brinu da će se ugojiti, ali to je najmanji problem. Ako neumereno jedete, može vam se dogoditi da završite kod lekara. Dolazi do poremećaja lipida, holesterola i triglicerida, zatim problema sa žučnom kesom. Neretka je situacija da se završi nakon neke slave i u hitnoj službi usled, recimo, problema sa žučnom kesom. Ukoliko je naglo prejedanje, može da dođe čak i do takozvane akutne upale pankreasa, gde se enzimi potpuno nekontrolisano oslobađaju i u stvari razaraju samo žlezdu. To je jedno opasno akutno oboljenje, mogli bih reći hiruško, urgentno. Pojavljuje se iznenadan bol u stomaku, mučnina koja ne prolazi. Kako onda uživati u bogatoj prazničnoj trpezi, naročito ako se u jednom danu ide na više mesta?
da se ne jede na svakoj slavi potpuno i sve po redu. Neko, na jednoj slavi se opredeli recimo za predjelo, na drugoj slavi za meso i salatu, na trećoj za slatkiše. Napravite strategiju. Da dan pre i dan nakon toga planiraju, pa baziraju svoju ishranu recimo na voću, povrću, na čorbama, da mnogo manje jedu, da piju više tečnosti kako bi to izbalansirali. I onda su problemi zaista mnogo manji i organizam drugačije reaguje. Nekada i farmacija može da pritekne u pomoć. Ako sat, dva posle jela, znači osjećamo još uvek težinu u stomaku i nadutost, nije loše pomoći sebi, uzeti znači nešto od preparata koji su na tržištu. Postoje, to su preparati koji sadrže u stvari enzime za varenje. Enzimi za varenje su iz jedne žlezde koja se zove pankreas. Tu postoje enzimi za varenje šećera, masti, proteina. Recept klinike na zdravlje. Ne preterujte s hranom. Jedite raznovrsno, izađite iz svojih domova i protegnite noge. Možda ćemo se bolje osjećati ako budemo bolji ljudi, jer kako se bliži Nova godina, vreme je za poklone, ali razmislite o tome da nešto lepo učinite za one koje ne poznajete. Baš to decenijama čini penzionerka Stanislava Nedeljković-Puzigaća. Deci iz sirotišta nastavila je da pomaže čak i kada je otišla u starački dom. Kako to čini, zašto, saznala je Jelena Petrović. U sobici staračkog doma nastaju njena umetnička dela. Penzionerka Stanislava njih ne priprema za izložbu, već za humanitarne svrhe. Ja sam član humanitarne grupe večernjih novosti. Ja sam član, redovni član. I svake godine kad pravimo najtorte, kad smo angažovani za tu sirotu decu koje nemaju ništa, ja onda dam po dve slike na aukciju, idem tamo, pomažem im nešto, muvam se, pa paketiće spremamo i sada spremamo. Meni uopšte, moje godine, ja uopšte ne razmišljam o tom, da ti iskreno kažem. Iako je zagazila u devetu deceniju, kreativnost je ne napušta. U starački dom donela je štafela i penkalo, a sve kako bi u penziji uživala u svojim dvema profesijama, novinarstvu i slikarstvu. Ja sam počela da slikam u gimnaziji. Ja sam učenica 14. Beogradske gimnazije i tada sam počela da slikam kod Besarabića čuvenog. Beogradski je to slikar, stari slikar, sad je vi pokojni, ja mislim, stari je daleko od mene, jel? I tako sam vajala, slikala, istakla se u gimnaziji, Bog zna kakve nagrade sam dobila. Slikarsku akademiju završila je u Sarajevu. Diplomirala je psihologiju crteža i ceo život posvetila deci. Takvi su joj i motivi. Materinstvo u kamenu, materinstvo na drvetu, materinstvo, svo materinstvo, gde god ima majka, ptica, mačka, čovek, odnosno žena, pardon, eto to sam radila. Izlagala je u Nemačkoj, Holandiji, Rusiji. Dobila je desetine nagrada, što za umetnost, što za humanost. Menjaju se stilovi. Stilovi. Ja sam više, evo vidite, ovo je tako dosta realistička slika. Ja sam sada jedan potpuni impresionista i ekspresionista, jer mogu sliku za dan da uradim i da bude vanredno dobro. I ne radi samo to. Stanislava slika i vinjete, korice knjiga, piše pesme i kratke priče. Ja sam vrlo bolesna, ali neću da budem bolesna, jedno sam. I ne plašim se bolesti i ne plašim se smrti kao sve babe ovde. Te babe što sede tu da po hodniku mene upropaste. Jel vam slike onda daju neki mogu energiju? Pa da, kako da ne? Pa i kad sednem da pišem, slušajte, ja sam dobila nagradu ovde, napisala sam himnu starim licima. I uvek joj nedostaje slobodnog vremena. Ovih dana završava i novogodišnje čestitke. Čim dođe do prvog slobodnog trenutka, kaže, završit će i zid koji oslikava u kuhinji doma. To će biti njen novogodišnji poklon svim stanarima. Mnogo je glava. Odsečeno, palo ih je u senkama nad Balkanom, ali samo smo za njenom žalili. Kako se jednog ponedeljka veoma talentovana glumica probudila kao najveća misterija našeg glumišta? I šta sad? Naša gošća Milica Gojković.
28-godišnjakinja, rođena u Beogradu, diplomirala na Akademiji umetnosti u klasi profesora Nebojše Dugalića i asistentkinje Hane Selimović. Bila dobra noć. U senkama nad Balkanom gledaoce je šarmirala dobrodušna prostitutka Mara. Iako Milice Gojković to nije prva uloga, do sada je najzapaženija. Igrala je sporedne uloge i u drugim serijama i filmovima. Pozorišna publika je ranije upoznala. U Jugoslovenskom dramskom pozorištu igra u predstavama Einsteinovi snovi, Hotel Slobodan promet, Pod žrvnjem. Nema profile na društvenim mrežama. Tvrdi da je nepopravljiv romantik i da su za to krivi filmovi i romani. Rado preporučuje knjigu Itala Kalvina Ako jedne zimske noći neki putnik. Slušao Leonarda Koena, a hobio je pravljanje kolaža. Nadimak joj je mala. Mala, Milica Gojković, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. Danas nema probe, što je jedno srećno jutro za mene, pošto mogu da... Da, i za mene, malo odmora. Kako objašnjavate to da se zapravo za vas, samo za vas, ja ne znam tačno broj glava koji do sada već nema u senkama, ali samo za vašom se nekako žalilo, čini mi se. Pa, ajde kad tako kažete. To sam najdeže pitanje postavila na početku. Ne znam, čini mi se da je ona onako odletela u najzanimljivijem trenutku za gledaoce. Dakle, taman smo se nekako za nju vezali, taman smo je zavoleli i možda i počeli da navijamo za tu ljubav između prostitutke i inspektora. I onda je Bijela rešio da prekine. I onda je to... Da. A kako se igra? Mi smo jedna patrijarhalna sredina prilično. Da. I nije li, kako se igra prostitutka da je ovako patrijarhalna zemlja zavoli? Da. Dobro ste rekli patrijarhalna. Da, pa nekako čini mi se da kada kažete da igrate prostitutku ovde u našoj sredini, obično je asocijacija na nešto pogrdno i ružno i nemoralno, nečasno, a sa druge strane mislim da nas je literatura učila upravo suprotno. I sve romane ili drame koje sam čitala, a da su imale prostitutke, uvek sam imala potrebu da ih nekako prigrlim i zaštitim i one nužno ne moraju da budu nešto što nije moralno. Pa Maru ste baš prigrali. Pa da, eto, ja sam upravo onda htjela da pobegnem od tog nekog klišeja sa kojim se neretko susrećemo i da ona bude upravo nešto suprotno. A ste mogli da pretpostavite, to nije velika uloga, realno. Da, nije. Ali da je postala zapravo veoma važna u toj seriji. Pa nisam mogla da pretpostavim da će to se baš ovako odvijati. I drago mi je zbog toga. Negde dok sam čitala scenariju, pretpostavila sam da će se ljudi za nju vezati. Njena sudbina je specifična. Nije ona tek samo neka prostitutka. Ipak ima to neko izgubljeno dete i ima neku svoju romantičniju i nesretniju crtu. Ali da će do ove mere se uvući pod kožu ljudima, nisam mogla da pretpostavim. Da, sve one naslove. Jedno jutro ste postali najveća misterija srpskog glumišta, otprilike, tako su rekli negdje. Da. Objašnjavali ste kakva je scena kada... U stvari, je se nešto promenilo od tog ponedjeljka? Je li dobijate bolje meso u mesari? Je li nešto... Promenilo se... Pa malo toga. Jeste nešto? Pa mislim, osim toga što me ljudi prepoznaju, ne dobijam bolje meso, dobijam meso koje mi zapadne, čekam u redu kao i svi drugi. Tako da neke stvari jesu, ali ne gledam tako na tu vrstu popularnosti, niti mislim da... Dobro, umeđu vremenu došla neka ponuda za neku novu ulogu sad posle? Pa jeste, da. Neki su pregovori, da. E, pa znači ipak se nešto promenilo? Pa jeste. Kada ste objašnjavali tu scenu kada vam mač visi nad glavom i taj trenutak poverenja, šta je teže, odigrati tu takvu scenu ili posle gledati scenu sopstvene smrti na televiziji? Pa podjednako je neprijatno, da, ali
dok radite, više neprijatan taj trenutak gde su vama nekako sva čula usredsređena samo na taj mač koji vam klizi. Sad žmurite, ne znate šta će i kako će, nije prijatno. Važno je imati poverenje, s obzirom na to da je iznad mene bio kavaca, nisam imala apsolutno nikakav problem. Zato je bio pravi mač? Nije bio pravi mač, ali je, mislim, bio je neugodan za trpeti ga na vratu. A posle kada sam tu scenu gledala, više me je... Evo je. Da, evo je. Više... I šta više sad sam je posmatrala sa glumačke strane. Sad zašto, eto, sad ovo, zašto sam ovako uradila nešto ili nisam. Moglo je bolje, moglo je drugačije. Dobro, i onda kad glava odleti. A porodica, kako je vaši najbliži koji porodica vas vole gledaju to? Porodica reaguje drugačije. Porodica gleda sa druge strane i moram priznati, nije im bilo lako. Mnogi ljudi su plakali, iako sam bila tu tad sa njima. Mislim, da, neugodno je. A kakav je odnos prema onim drugim scenama? Dakle, tu ste dva puta su o vama pisali, posle ove strašne scene, a posle i one strasne scene. Da. Prema erotskim scenama. Pa, kako da vam kažem, ja svakoj sceni negde podjednako prilazim. I za mene ne postoji razlika da li je to erotska scena ili scena odrubljivanja glave ili bilo koja druga. Mislim da nisam na kraju krajeva ni prva ni poslednja koja je takve scene snimala, ali one naravno nisu nešto što vi jedva čekate da snimite i scene kojima se neizmjerno radujete. Ali je to vaš posao, vi to morate na kraju dana da uradite ako se to od vas zahteva. A ja ću uvijek gledati da dam sve od sebe da mi bude udobno i ugodno. I pre svega ne želim da pravim bilo kakav problem sebi, a onda i kolegama. I čini mi se da sam to sebi dopustila, takvu vrstu, da ne kažem, pa ne razmaženosti, ali sad nekog prohteva, bilo bi mi jako neugodno. Tako da sam gledala da stvarno dam sve od sebe da to bude što bezbolnije po mene, kolege i ljude oko nas. Ali što bi bilo neugodno? Zašto smo mi sredina u kojoj se, evo, u 21. veku, u kome je golotinja na sve strane i to ona najprizemnija, najprimitivnija vrsta pornografije? Tako je. Što je to tema? Pa ne znam, ja moram priznati da su me svi ti naslovi koji su se ticali erotskih scena jako čudili. Ja sam znala da će one izazvati kakvu takvu reakciju. Ali da će se do te mere o njima govoriti, moram priznati da ne. Pošto živimo u dobu jednog, moram da kažem, kiča i šunda i primitivne erotike, da ne kažem pornografije, ja ne znam zašto je nešto što nije tako ni snimano, niti je bilo kome od nas to bila namera, odjednom izazvalo je to takvu reakciju. I to baš u novinama koje svaki dan na naslovnim stranama donose. Imaju takve sadržaje. Da, jesu. Tako je. Možda to govori i o važnosti serije. Senke nad Balkanom. Nama je Bijela opet pomerio standarde. Dakle, opet je napravio nešto što može u svakom trenutku da bude emitovano bilo gde. Da. Ali kako je raditi sa njim? Prvo, pomerio je standarde zato što se usudio da uradi nešto drugačije. Usudio se da rizikuje po cenu neuspeha. Ali mislim da je materijal sam po sebi bio jako zanimljiv i nekako dobra podloga za rad. Samim tim je eto i uradio to što je uradio, to jest napravio uspeh od ovoga. Ali pošto sve deluje tako savršeno u seriji, imam osjećaj da li je bilo naporno snimati dok ne doterate do perfekcije? Mislim, sada kada pomislim, mislim da nije bilo naporno. Jedino što je bilo naporno je ta zima koja nas nije pazila i vi ste morali da radite na minus 10-15, oskudno ste obučeni, da, i sad to sve mora da se... uradi, ne tresi se u kadru, ne znam kako se ne trese na minus 15, ne trese se nekako, to se sve sklopi. I čini mi se da jedina stvar koju o Bijeli nisam znala je to koliki je on fanatik.
Sve druge stvari nekako vi možete da pretpostavite iz gledajući njegove filmove, čitajući ili slušajući neke njegove intervjue, ali do koje mere on onako strasno ulazi u rad svega čega se dohvati, to je nešto pred čim vi ne možete da ostanete ravnodušni. To se vidi, ali to da. Možda razlog, je li to taj što da za njega kažu, a evo i gledamo, da čak i glumci, ajde ne kažem loši, ali malo ipak loši kod njega ispadnu odlično. U čemu je taj što da izvuče? Mislim da je štos u tome što od samog početka on nekako postavi situaciju da ste vi ravnopravni. A to je jako važno, zato što vam time ulije neku vrstu samopouzdanja iz koje nužno proistekne sloboda. Sloboda poigravanja likom, lika koji ste dobili. A onda vas, kada se vi navučete na tu vrstu ravnopravnosti, mudro vodi. Tako da, iako postoji trenutak u kom ćete se vi okliznuti i pasti, on će vas prihvatiti i nekako sprečiti da, ili učiniti sve da što bezbolnije padnete. A tako je, znači pomirio ulogu i glumca u sebi i reditelja. Pa malo jeste, jedno, malo drugo. I to je retkost. I mislim da je važno upravo to što je on glumac. I to što vi pred njim samim tim nemate nikakve tajne. On zna sve vaše bolke i nesigurnosti. Tako da, eto, to je isto dragocen trenutak. Vraćamo se na taj ponedeljak jutro. Dakle, bila je jedna nedelja veče. Da. Emitovana je ova epizoda. Gde su Lepo i Mari odsekli glavu i sad sutra ste se vi probudili ujutru i odjednom ste postali na portalima, u novinama, najveća misterija našeg glumišta. A ja znam za vaše kolege da kažu da ste fantastična glumica i da vam je talenat zaista ogroman, ali me to sad dovodi do pitanja, pa dobro, čekajte, šta nam sad to govori o moći televizije, serije i koliko god bili talentovani u pozorištu, može li se uspeti bez filma ili serije? Prvo, hvala. Pa mislim da negde može. Kako? Pa kako vam kažem, eto, imate primer Nebojše Dugalića, koji je i bio moj profesor. To je čovek koji je pre ove serije napravio jednu čudesnu, bravuroznu glumačku karijeru i još uvek je gradi. To je čovek koji na kraju krajeva iza sebe ima, ne znam, dva zlatna viteza. I on je u pozorištu napravio stvarno nešto pred čim vi samo ostanete tako zatečeni. Ali je, nažalost, medijska pažnja koju vi dobijate radeći na televiziji ili filmu daleko veća. Prostor koji vi dobijate u pozorištu je... Da, ali medijska pažnja donosi nove poslove i nove honorare. Pa, jeste, i nove... da, tako je. Mislim, slažem se, ali... To ne znači nužno i kvalitet, ta medijska pažnja. Ja ne mislim da je samo u pozorištu kvalitet i da se samo tu neguje kvalitet. Ali je nekako lepo biti i sa te strane. Pozorište vas onako na neki drugi način uči određene stvari. I lepo je stasavati u pozorištu. I mislim da... I tu postoje ljudi koji dolaze da vas gledaju i otkrivaju. Tako da, eto. Kad smo kod Nebojša, on je upravo taj koji je, koliko se ja sećam, hteo da ode iz zemlje i razmišljao o tome pre nekoliko godina. A, jeste, da. Nažalost, da. Zato što od ovog posla se ovde može teško živeti. Nažalost. Šta ste od njega naučili najvažnije? Pa, mnoge stvari sam od njega naučila. Možda je najvažnija za mene i moj temperament da budem strpljiva. To onako na izgled deluje možda banalno i jednostavno, a nikako nije. Učiti se strpljenju u trenutku kada vi rastete i puni ste neke energije, entuzijazma i volje za rad, a to se ne događa. Biti strpljiv i čekati onako svoj trenutak. On će doći kad tad, ako radite na sebi.
Pa vaš je došao? Jel mislite da je sada došao? Pa možda došao, eto, polako se kreće. Rekli ste da ste kao vam dete znali da hoćete da budete glumica i da čak i kad vas nisu primili na jednom prijemnom ispitu, da ste i dalje želeli i tako ste vi došli do Nebojše. A što ste hteli? Je li bila neka velika glumica koju ste gledali pa hoće da budem kao ona ili... Ja sam slučajno se uopšte upustila u ove vode. Sticam okolnosti, sa svojom školom sam u osnovnoj školi otišla na jednu predstavu u amatersko pozorište i tu sam se ludački zaljubila u jednog glumca. Da. I onda sam nekako dala sve od sebe da dođem do njega. Dogodila se audicija, ja sam otišla na audiciju, bila primljena i nekako mu se približila. I uz njega saznavala neke stvari i prolazila. Onda je on otišao, ja sam ostala sama sa tom svojom glumom i to je onako bio prvi početak. Zavolele smo se. Sa pozivom sam ostala, ali bez glumica. Jel zna on šta vam je uradio? Mislim da zna. Zna? Da. Dobro. Pozdravljamo ga. Je li to glumac kojeg znamo ili je bio amater glumac? Ne znam da li ga znate. On je bio dovoljno pametan da u jeku svoje uspešne karijere ode iz Srbije. Da. I evo, vi ste ostali ovdje, glumica ste, sjajna. Da li je taj san, sad kad ste ga ostvarili, da li je taj san to što ste sanjali? Pa, ja ne mislim da sam san ostvarila. Ja sam tek negde na početku tog sna. Da li je na sceni, iza scene, među glumcima, to baš tako kako ste mislili? Pa nekad jeste, nekada nije. Vi se ne nadate da će to biti toliko teško. Vi se ne nadate da ćete nailaziti na nekakve prepreke, a one se nužno događaju. Ali ti momenti, ti magični momenti na sceni ili na snimanjima su nešto što ne može da zameni bilo kakvu sreću, bar meni, i ushićenje. I eto, ako je to onda taj neki san, onda jeste. Kakav je odnos sa starijim kolegama? Evo sad u Jugoslovenskom dramskom spremate premijeru Režive Miloševića. Tako, da. Mesec dana na selu. Mira Karanović to igra glavnu ulogu. Jel imate podršku od starijih kolega ili prvo morate vi da se dokažete, da vredite, pa će onda stići i podrška i pomoć? Da. Pa ne znam, čini mi se da mlad glumac stalno ima neku potrebu da se dokazuje i da nekome pokaže da može. A kada samo malo zastanete, shvatite da su svi ti neki veliki glumci o kojima ste možda samo maštali da radite sa njima, stali tu pred vas isto tako ogoljeno. I oni su ispred vas sa podjednakim strahovima i pitanjima i to je onako lepo kada... Koliko god veliki bili. Pa da, kada... To zaista cenim kod svojih kolega, a to je da u svojoj veličini nekako uspeš da ostaneš skroman i prizeman i da nekako dočekaš te mlade ljude kojima na kraju krajeva nije lako. Nije prvo lako što ne znaju šta će sami sa sobom, a kamoli kada stanu pored takvih veličina. Ali mislim da sam do sada imala sreću sa kolegama i nailazila na neke vrlo drage ljude. Je li imate sreću da imate stalni angažman u Jugoslovenskom dramskom? Nemam, još uvek nemam. Još uvek nemate tu sreću. Dobro, onda da najavimo. Ja vam želim tu sreću u sljedećoj godini, a premijera Mesec dana na selu će biti u januaru? Ne, bit će u februaru, početkom februara. Još uvek se ne zna tačan datum, drugi ili treći, na primjer. I vi igrate tu? Koga? Ja igram tu mladu Veručku. Veru Aleksandrovnu. Ona je jedna mlada devojčica, željna neke velike ljubavi i života, neposredna i nekako čista, a čini mi se da se i njena sudbina tiče svakog pojedinca.
a to je kako vam okruženje i sistem oduzme slobodu sopstvenu. A bez slobode mislim da nema svog života. Tako da... Gledamo vas onda od februara, da znate od februara. I za kraj, mi ćemo imati za sat jedan, za pola sata u stvari, temu o novogodišnjim odlukama, kako da ih formulišemo tako da zaista rade, da zaista ih ostvarimo. Imate li vi to za 2018? Pa imam raznorazne neke odluke i želje. Pa možda pre svega da ostanem nekako, da istrajem, da ostajem nekako dosledna sebi i svojim nekim principima, da me ne proguta more nekih, kako bih rekla, skrajnutih stvari. Ja vam želim film. Film do sada niste snimili. A, da. Želim vam da snimite vaš prvi film. Hvala vam. Hvala što ste bili gošće emisije Tako stoje stvari. Evo, ako Milice i ja smo se dogovorile da jedan deo razgovora ostavimo da bude posebno odvojen, zato što jeste posebno važan, a to je velika, važna akcija Jugoslovenskog dramskog povodom rođendana, je li tako? Tako je. Dakle, naredna godina koja nam stiže eto, za koji dan je 70, Jugoslovensko dramsko pozorište slavi 70 godina od svoje prve premijere i povodom toga napravljena je jedna divna akcija, zapravo ponovljena, koja se zove Popust na umetnost. Akcija kreće od danas i tokom januara cene karata za predstave će biti 100 i 200 dinara. Pozorište će biti prepuna. Sećate se onih redova ispred Jugoslovenskog dramskog? Te akcije su bile 2013. i 2015. i evo sada ponovo, tako da se onako iskreno nadam da će biti puno i pozivam sve ljude željne nekog dobrog sadržaja. Jedva čekamo da vidimo te redove ponovo. Dakle, vi 70, a mi 60. Zajedno imamo 130 godina. Božanstveno. Divno. Hvala, Milice, još jednom. Hvala. A kako sada stoje stvari? U narednu godinu obeležit će kreiranje novih tehnologija. Pametni telefoni su najzastupljeniji, pa upravo na tom tržištu treba očekivati turbulencije. Jedno rešenje ipak moglo bi da bude posebno revolucionarno i sa njim se upoznajemo u ove stvari. Za 2018. godinu predviđaju se brojne nove tehnologije koje bi sa većim ili manjim uspehom mogle da se implementiraju u uređaje koje svakodnevno koristimo. Uglavnom je reč o rešenjima baziranim na veštačkoj inteligenciji, a prve naznake mogli smo da vidimo u poslednjem kvartalu 2017. godine i tu prvenstveno mislimo na najnovije iPhone i Huawei Mate pametne telefone. Jedna druga, manje poznata, ali veoma uspešna kompanija koja se bavi proizvodnjom delova za pametne telefone, najavljuje upravo takvu tehnologiju koja će, verujemo, naići na pozitivne reakcije kod korisnika. Naravno, u slučaju da se proizvođači usude na implementaciju rešenja koje kompanija Synaptic ovih dana najavljuje. Reč je o projektu koji nosi naziv ClearID FS9500 i koji podrazumeva tehnologiju čitanja otiska prsta putem samog ekrana pametnog telefona. Senzor smešten ispod OLED panela će, po rečima inženjera, biti duplo brži od već postojećih tehnologija prepoznavanja lica i najbržih fingerprint senzora trenutno prisutnih na telefonima, što bi trebalo da znači da će za otključavanje biti potrebno nešto manje od 7 milisekundi. U trci sa Synapticom je još jedna kompanija, Qualcomm, koja je upravo predstavila najnoviju generaciju fingerprint biometričkih senzora smeštenih ispod stakla ekrana kada je reč o premium i ispod aluminijuma kada je reč o high-end telefonima. Ono što ove senzore čini dodatno zanimljivim je mogućnost rada pod vodom, pa čak i kada je staklo oštećeno. Naravno, postavlja se pitanje koliko je ova tehnologija bezbedna za korišćenje, ali vodeći ljudi Synaptica taj odgovor čuvaju za početak 2018. godine i IT kongres u Las Vegasu, dok je Qualcomm rešenje već implementirao u telefon proizvođača u usponu, kineske kompanije Vivo.
Već početkom drugog kvartala 2018. godine implementaciju rešenja možemo očekivati od strane vodećih proizvođača telefona, koji se već uveliko vode politikom da se veštačka inteligencija budućnosti temeljno bazira upravo na prenosivim uređajima kakvi su pametni telefoni. Slične rizične poteze već su primenjivali u prošlosti. Dobar deo njih pokazao se veoma uspešnim, postavili su neke nove standarde i izdiktirali trendove, a one eksperimentalne poteze koji nisu naišli na odobrenje kod korisnika više niko ni ne pominje. Svakako, fingerprint, očitavanje otiska prsta putem ekrana, pretenduje da bude jedna od poželjnijih funkcija kod uređaja nekih narednih generacija. Samo je pitanje kojom dinamikom će se plasirati na globalno tržište. Gledajte emisiju Tako stoje stvari i ostanite sa nama i u drugom satu. Kako je Smederevska tvrđava postala scenografija za novogodišnju bajku na ledu? Šta bi trebalo da izbegavamo, a šta obavezno da uradimo kada uređujemo potkrovlje? Kako deca uz pomoć igračaka mogu da postanu male arhitekte? Kako da u novoj godini zaista budemo novi i mi? Pre nego što donesete novogodišnje odluke, pogledajte našu Fokus grupu. Veliki grad Smederevske tvrđave prvi put je domaćin klizališta gde će tokom novogodišnjih praznika biti izvođene predstave za decu. Više o ovoj temi reći će nam Biljana Jović. Tako je, ovo je prvi put da se veliki grad Smederevske tvrđave koristi kao ledena pozornica. Ovde ćemo tokom novogodišnjih praznika imati prilike da pratimo pozorišne predstave, a tačno koje, reći će nam naš današnji sagovornik iz javnog preduzeća Smederevska tvrđava. Dobar dan svima. Ja moram da kažem da uz svako poštovanje, naravno, svim divnim gradovima naše Srbije, da će ove zime ipak najlepše biti u Smederevu. Jer Smederevo ima tu sreću da je poslednja srpska srednjovekovna prestonica, jedina u Smederevu. Ovakva zimska bajka će biti održana na samom autentičnom ambijentu srednjovekovne tvrđave. Očekuje nas pregršt zanimljivosti, sadržaja, postavlja se ledena ploča, grad Smederevo, sva javna preduzeća gradsko uložila su mnogo napora da se evo radovi privode kraju i danas će održavanjem generalne probe biti isprobana ta ledena ploča koja uskoro počinje s radom. I koje su to predstave koje ćemo pratiti? U produkciji Pozorište na Terazijama, Ledeni poklon, poklon kao dar, ali poklon je kao i poklonjenje posle predstave. Predstavit će nam se glumačka ekipa na čelu sa Aleksandrom Dunićem, poznatim TV licem. On će biti Deda Mraz, bit će tu malo peripetija, deca će uživati u tome da li su paketići stigli na vreme, da li su ukradeni, da li su ih neki negativci ukrali. Naravno, ja vam obećavam, Deda Mraz će pobediti i stići će paketići na vreme. Predstave su u nedelju, ponedeljak i sredu, u popodnevnim satima. Pozorišne predstave su u ovakvom ambijentu besplatne za sve građane i njihove mališare. Često znamo da kažemo da su nam deca ugledala pored kompjutera i pored mobilnih aparata, a evo idealne prilike da dođu, da im malo se zacrvene nosići i da uživaju na klizalištu. I da li će klizalište moći da koriste kao takvo mališani nakon predstava? Kako da ne, postoji brza staza koja ide oko ove centralne staze, centralna staza, ova četvrta staza je predviđena za upravo najmlađe, imaće i pomoć u vidu pingvina za koje mogu da se pridružavaju, imaće i neke mece, pingvini, moći će da iznajme klizaljke koje nema, po vrlo popularnim cenima 100 dinara je ulaznica na klizališta, 100 dinara je iznajmljivanje klizaljki i ne samo to, svakog dana prva smena od 9 do 10.30 je besplatna za sve posetioce, a onda se ređaju smene na svaki sat i po sve do večernjih sati. Mi ove godine nema organizovanog dočeka 31. decembra, ali ima puno događaja pre i nakon novogodišnje noći. Je li tako? Upravo tako. Malo smo težište prebacili ovde u Tvrđavu, gde jeste najlepše, ne samo u Smederevu, nego u celoj Srbiji. Tako da ćemo ovde imati, pored klizališta koji radi do kasno uveče, restoran, 20 kućica izložbenih i prodajnih sa suvenirima, toplim napicima, domaćim specialitetima. Biće tu i ručno izrađivanih suvenira. Biće aktiv udruženja žena koje pravi svoje specialitete, tako da krofne, mekike, tople neke stvari, kolačići, pa i suvenir kad dođu posetioci iz drugih gradova da mogu da vrate u svoj grad jedan suvenir iz našeg lepog Smedereva.
Hvala Gorane veliko. Mi dodajemo i to da će prva predstava biti odigrana ovde 24. decembra. Ulaz je naravno besplatan, a pokrovitelj ovog lepog događaja je grad Smederevo. Nataša? Najlepše ti hvala. Nama su na redu knjige. Petak je, tako stoje stvari. A ovo je poslednje ovogodišnje izdanje naše Vesne. Poslednje uživo, da. Sljedećeg petka ćeš nam nešto specijalno da poslati. Jedan mali pregled. Da, ali ovi, sa čime sad završavamo onda? Ovo je faktički naš kraj nove godine. Jeste. Ovo je jedna od, prvo je domaća knjiga, jedan od romana koji je na spisku onih 112 koji je ušao u izbor za Ninovu nagradu, a ja se iskreno nadam da će se naći u nekom užem izboru. Jeste. Reč je o pravom mozaiku likova i njihovih sudbina u okrutnim vremenima, a pre svega u vreme nacizma. A s obzirom da je reč o poznatim ljudima, pre svega o umetnicima, onda je to nekako i priča o ulozi i sudbini umetnosti u tim vremenima. Zanimljivo je da Mira Otašević, autorka romana Gorgone, da to pomenimo, naslovljava svako poglavlje imenima tih junaka. I ti onda vidiš Johan, Karola, Bert. Onda čitajući shvatiš da je Bert, recimo Bertolt Brecht, da je Johan u to vreme čuveni bokser Rukeli. I sad, zanimljivo je da oni svi žive svoje živote, da vole, pate, ali njihove sudbine su u krajnjoj meri određene njihovim poreklom, a to je ili romsko ili jevrejsko, ili prosto je njihova delatnost ocenjena kao neprijateljska. Zanimljivo je recimo da je Rukeli bokser poreklom Rom, pa je to i priča o tom poraimosu, o genocidu nad Romima, o kojem smo, čini mi se, manje čitali, ili bar ja sam manje čitala. Zanimljivo je... Kako se zove genocid nad Romima? Poraimos. Poraimos. Ne znam da sam tačno naglasila, jer sam samo ovako u pisanom obliku videla, ali prosto, eto, zanimljivo mi je to. I priča u okviru toga mi je zanimljiva o čuvenom muzičaru Djangu, koji je uveo taj ciganski džez. On je imao jednog obožavalca, visokog oficira Trećeg Rajha, koji mu je spasio život, a on je za uzvrat dobio jednu muzičku posvetu doktoru džezu, kako kaže. Inače, ona tematizuje i druge probleme holokausta, ali naročito je zanimljivo to poglavlje gde umetnosti, o ulozi umetnosti, pa recimo, verovatno znaš onu priču kada je jedan fotograf poslao sliku jevrejske devojčice na konkurs za idealnu arijevsku bebu i lično je Goebbels izabrao, u stvari to je bila njegova mala osveta. E sad, u poslednjem poglavlju ove knjige reč je o modernom vremenu, o takozvanoj izbegličkoj krizi. A to je meni vezivna nit za sledeću knjigu koju bih pričala. A ja moram da te pitam, ili imaš ti nešto protiv poezije? Nemam, ali si upravo što si me to pitala, jer je stvarno, ja sam sada rešila da se odužim poeziji, jer je manje bilo, iskreno manje čitam, ali evo, ovo je knjiga koju iskreno preporučujem. Knjiga se zove Ovo nije moj dom. I mislim da već naslov govori sve. Ja bih samo rekla kako se zovu urednice. To je Jelena Anđelovska i Vita Trebovac. 50 pesnikinja pišu, a njih osim ove teme, kako oni kažu o bezdomnosti, povezuje činjenica da govore istim, odnosno istim jezicima sa ovih naših prostora, bez obzira da li su se one selile po ovim prostorima ili su otišle negde dalje. Oni pišu različitim formama, stilovima, ali ovo ih ujedinjuje. Inače, naslov je knjiga dobila po stihovima jedne pesnikinje, čiji stihovi su zastupljeni. To je Anja Marković, ja bih samo pročitala. Ona kaže, ipak ovo nikako nije dom, ova koža što se peruta nešto glasnije. Urednici, inače, na početku skreću pažnju, da mada su očekivali da će možda žal preovladavati knjigom, s obzirom da ljudi ipak ostaju bez doma, ipak je preovladava nada. I zato je ova knjiga i dobro da se pročita na kraju godine. A sad, pošto sam rekla da u poslednjem odeljku se i priča o izbeglištvu ove prethodne knjige, ono se zove Profit Macht Brei. Pa onda autorka kineskog umetnika koji je rekao da svi ovi ljudi se nalaze pred zatvorenim vratima, a ništa drugo ih ne sprečava da idu dalje nego profit. E sad, Ivančica Đerić u ovoj knjizi, u poeziji, priča o padežu, kaže, imativ. Padež koji je o pojmu cijena i pojmu platiti. Padež koji određuje ja. Koga ne zna, ne pada na godinu, nego cijeli život. I za kraj, jedan stih koji je mene nešto naročito dirnuo.
prosto da mi... I meni se dopao malo pre si mi ga pročitala. Eto, dakle, mi koji imamo dom, mm-hmm. imamo mogućnost da imamo knjige, da ih čitamo, evo, ovo će nas podsjetiti, Adisa Bašić se zove pesnikinja i kaže: brižljivo gradim svoj montažni život da uvijek stane u jedan kofer. Ako me voliš, ne kupuj mi debele knjige. Da, lepo. Vesna, imaš veliki kofer. Imam. Spakuj u njega što više knjiga. Treba će nam za sledeću sezonu. Hoću, pošto sam čula da odmah kreće tako stoje stvari. Evo, za sledeći petak kada sam na putu, ostavit ću jedan mali pregled za ovu godinu. Najlepše ti hvala na svim lepim preporukama ove godine i želim ti što više lepih knjiga u 2018. I ja tebi takođe, pošto znam da takođe voliš da čitaš. Vidimo se. Bila je to naša Vesna. Svako ima pravo da misli drugačije i da misli ono što misli. Ona je elementarni osjećaj, doživljaja, to je ono što smo izgubili. Samo vrijeme može pokazati šta vrijedi, šta ne vrijedi. To je bilo bolje nego sada, obično tako biva. Tako stoje stvari. Radim danom od 10 do 12. Šta bi trebalo da izbegavamo, a šta obavezno da uradimo kada uređujemo potkrovlje? Kako da ga prilagodimo tinejdžerskom uzrastu, a da pritom ne zaobiđemo aktuelne trendove u kombinaciji sa ličnim ukusom? O tome je sa dizajnerkom enterijera za ovu nedeljnu enterijer priču razgovarala Olivera Perkovski. Arhitekta Mara, koja se specijalizovala za ekonomične rešenja u dizajnu enterijera, pomaže nam ove nedelje da rešimo osnovne dileme koje se javljaju kada uređujemo potkrovlje. Fokus je svakako na osvetljenosti i boji, ali to ne znači da u njemu u potpunosti mora da bude zastupljena svetlija boja. Tajna dobrog uređenja je da odredimo jedan centralni moment koji će dominirati prostorijom i prema kome ćemo uređivati sve ostalo. Ove nedelje uređujemo jednu dnevnu sobu za dve tinejdžerke od 18 godina. I čime su devojke bile nezadovoljne? Šta su konkretno žele da promene? Njima je ostala ta jedna soba koju su one želele da urede kao svoju dnevnu sobu, gde bi dovodile drugarice, gledale televiziju, zajedno se družile. Ovo izgleda kao jedno netipično potkrovlje, ali u svakom slučaju da kažemo gledaocima koji uređuju prostor u potkrovlju na koje stvari bi trebalo najviše pažnje da obrate. Ovo nije jedno tipično potkrovlje, pogotovo zbog osvetljenosti koja je konkretno kod ovog potkrovlja lepo rešena. Znači, oni imaju osvetljenje na dve strane. Žele da iskombinujemo dva stila, skandinavski i romantični, u tom prostoru. I ja sam se jako obradovala kada sam dobila tu informaciju, zato što bi spoj ta dva stila zaista mogao da bude fenomenalan, pogotovo zato što je skandinavski stil jednostavan, izrazito funkcionalan, a romantični detalji će tom prostoru dati onu toplinu koju skandinavski stil često nema. One su se opredelile za rešenje koje je i meni lično bilo najlepše. To je onako baš jedno ženstveno rešenje. Fototapet jeste ono što prvo upada u oči kada se uđe u ovu sobu i to je u stvari naša fokus tačka, a sve ostalo je rađeno oko tog fototapeta praktično kao podrška. I tepih smo čak izabrali da bude neutralan sa jednim lepim kao peščanim motivom. Da. I nameštaj je dosta sveden, da kažemo skandinavski, tako da je on samo podrška u stvari ovom fototapetu koji je u fokusu i koji u stvari je i ženstven i romantičan i sve ono što su devojke htjele. Kada je osnova ovakva, koliko često smemo da se igramo s tom promenom detalja? Pa ako se sve dobro osmisli, po meni nikada nije često. Iskreno, ja čak i dva puta godišnje menjam detalje u zavisnosti od godišnjeg doba. Leti, volim neke svetlije boje, a zimi, naravno i ona novogodišnja dekoracija i sve ostalo, znači... Zašto da ne? Zašto se ljudi ne bi malo više igrali? Zato što zaista prostor u kojem smo utiče dosta na nas i utiče na našu energiju i na naše osjećanja i na sve ostalo, tako da mislim da treba da budemo malo smeliji. Tako i onda i mi da utičemo na prostor prema sopstvenom raspoloženju. Tako je. Igra može biti i nauka, sve zavisi od toga kakva vam je igračka.
U radionici jednog bračnog para iz Beograda nastaju igračke koje decu, bar na trenutak, mogu odvesti u svet arhitekture, graditeljstva i umetnosti. Kako? Saznite u priči Višnje Višnjić. Ovu vetrenjaču pokreće mašta, a pre nego što su je umešne dečije ruke dale ovaj oblik, izgledala je ovako. Kao i sve igračke koje izrađuje bračni par Branković. Ideju za posao arhitekte Biljana i Bratislav dobili su pre 5 godina držeći dečije edukativne radionice. Godinama se nakupilo tih prototipa i sredstava i alata za rad. Mi smo shvatili na kraju u komunikaciji sa roditeljima i decom da bi oni to voleli da koriste i kod kuće i eventualno nekom da poklone. I iz toga smo pročitali da postoji neki tržišni potencijal. Vrlo brzo tržište u Srbiji nije bilo dovoljno. Uprkos tome kažu da su i dalje na pozitivnoj nuli i da se većem prihodu tek nadaju. Tako da sada se lagano orijentišemo na tržišta koja su van granice naše zemlje, prvenstveno evropska. Izvozili smo do sada par puta u određene zemlje Evropske unije. Poslednji najaktuelni izvoz je bio na teritoriju Poljske. Izvozili smo u Sloveniju, Holandiju, Belgiju, neke manje količine, čak i Španiju. Izgled i karakter igračkama daju deca. Zato prva igračka nije imala uputstva, već je isključivo bila prepuštena kreativnosti najmlađih. Prvenac je konstruktor set koji je slobodan za kreaciju i istraživanje, odnosno on je nešto što omogućuje detetu da napravi apsolutno šta želi, šta može da zamisli da od ovih elemenata nastane. Tako da on je vrlo, vrlo slobodan i kreativan, istraživački nastrojen. U radu sa decom na edukativnim radionicama shvatili su da deca ipak vole da ih neko usmeri, pa su u kutije pakovali i uputstva. To nije promenilo svrhu ovih igračaka. Naše igračke su proces u smislu da aktivno angažuju dete. Uglavnom su sve usmerene na to da dete razvija motoriku. Neke su crtačke, neke su graditeljske, ali kroz svaku igračku dete razmišlja o prostoru, kreira nešto samo. Dok se deca snalaze kako da sastave igračku, oni koji ih prave dovijaju se kako da ostanu uspešni u poslu. Najveći problemi sa kojima se suočavamo su uglavnom potiču iz zone nabavke materijala. To je nešto sa čime se svakodnevno, da kažem, suočavamo. Dobavljači nemaju baš mnogo sluha za nekoga koji je mali proizvođač. Njih uvijek interesuje velika količina i onda tu imate prostora da razgovarate o dobrim uslovima i tako dalje. Ako ste mali, tu strpljenje nema, dok ste u tom obliku plaćate, da kažem, materijal onoliko koliko morate. Posao im dodatno otežava i stalna potraga za adekvatnom radnom snagom. Ali svi problemi iščeznu kada na radionicama vide koliko se deca obraduju njihovim igračkama. Ova godina bila je posvećena obeležavanju godišnjice rođenja Uroša Predića, jednog od naših najznačajnijih slikara, a u slikarevom rodnom selu Orlovatu podignuta je spomen bista, a Narodni muzej iz Zrenjanina priredio je izložbu. Samo godinu dana nakon smrti velikog srpskog umetnika, slikara Uroša Predića, 1954. u Narodni muzej u Zrenjaninu je smešten celokupan inventar iz umetnikovog beogradskog ateljeja. Sa tim eksponatima uređena je spomen soba Uroša Predića u muzeju, a povodom 160 godina od rođenja pripremljena je i izložba koju čine i 32 Predićeva rada. Ovde smo predstavili osim njegovog stvaralaštva i Uroša Predića privatno. Zapravo od njegovih prvih dana, od rodnog Orlovata preko Crepaje, Pančeva, Beča, putovanja po Italiji, konačnog preseljenja u Beogradu, u kome je proveo nešto više od 4 decenije, sve do svoje smrti 1953. U Orlovatu, rodnom selu Uroša Predića, su se meštaninu zbog kojeg su nadaleko poznati odužili podizanjem spomen biste ispred seoske škole. Ova bista je podignuta zahvaljujući pomoći i donacijama poštovalaca dela Uroša Predića.
ova mladost koja je danas došla i od koje očekujem da nastave negovanje tradicije Uroša Predića u Orlovatu. To je najbitnija stvar koju očekujem od njih. Rad u kamenu delo je akademskog vajara profesora Velizara Karavelića. Svaki ozbiljan umetnik je zadovoljan sve dok radi, a kad završi proces, onda postaje nastupa doza skepse i straha od toga kako se da zaživi. Tako da ja sad imam problem da vidim kako se to naroda prihvati i kako se to javno mnjenje prihvati. Ma koliko ja bio zadovoljan i spokojan, u svakom slučaju očekujem reakcije publike. Selo Orlovat godišnje poseti više hiljada ljudi koji žele da vide Predićevo delo, ikonostas u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, da se prošetaju selom na obali Tamiša ili da vide dud star 2,5 veka ispod kojeg se umetnik igrao kao dete. Malo je sadržaja koji bi zadržali posetioce u celodnevnom izletu, zato su Orlovaćani želeli da sagrade i spomen kuću Uroša Predića sa galerijom, ali su radovi stali pre 3 godine zbog nedostatka novca. Stomačni mišići drže celo naše telo i zato je veoma važno da budu jaki u protezanju. Vam pokazujemo jednu od vežbi za stomačne mišiće. Napravite malo mesto u svom stanu i vežbajte sa nama. Gledanje ovog programa omogućava vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Ovo jutro se družimo sa našim stomačnim mišićima. Oni su veoma važni i značajni. Ne samo zato što su centralni deo našeg tela, što pomažu da ojačaju naše mišiće leđa, takozvani kor, nego što samim sedenjem i neaktivnošću sve su slabiji i slabiji, pa samim time i naše držanje postaje sve lošije i sve veći je problem sa bolovima u leđima. Iz tog razloga moramo da ga aktiviramo, moramo da ga učinimo i jakim, znači snažnim, i isto tako pokretnim. Samim time, ovo je samo jedan od predloga u mnoštvu ideja šta se možemo da uradimo za naše stomačne mišiće. Raskoračni stav stopala flektirajte tako da pete gurnete o podlogu. Sednemo visoko na sedalne kosti. Lakša varijanta je da započnete vežbu sa rukama ispod kolena, gde se spuštamo na unazad pravih leđa ovog puta, držeći se za kolena i vraćamo gore. Znači nekoliko puta. Pritom, udah je nazad, izdah je ovog puta gore. Udah i izdah. Uradimo nekoliko puta. Što je bitno sada kod ove vežbe? Da nam telo, kičma ostanu pravi. Da ne guram glavu napred i da ne zatvaram ramena, nego da ostanu maksimalno izdužene i stegnuti. Pokret se dešava iz karlice, stopala ne opuštamo da aktiviramo donji deo stomaka. Ako želite jaču varijantu, stegnite dlanove ispred i vraćate. Tempo disanja, odnosno tempo izvođenja vežbe, je vaš tempo disanja. Znači, udisaj, izdah. I udah i izdah trebaju podjednako dugo da traju. Izdah. Udišemo na nos i izdišemo na usta. Još 2 puta. I izdah. Zadržimo poslednji dole. Tlanovi su aktivni, čvrsto, prilepljeni, stegnuti. Sa izdisajem spustimo u stranu i vraćamo u centar. Sa izdisajem spuštamo u stranu i vraćamo u centar. Izdah, rotiramo. Prilikom rotacije gornjeg dela tela trudimo se ostati opruženi i da ne rotiramo kukove i stopala. Izdah. Još jednom i zadrži poziciju. Ostani ovde, diši duboko. Ponovo, udisaj na nos i izdah kroz poluotvorena usta. Aktiviramo kose, trbušne mišiće. Još 2. Izduži se. Udahnemo sledeći. Sa izdisajem se vratimo i ponovimo sve u drugu stranu. Grudi podignemo, izdučemo se, dišemo duboko. Dubok udisaj, dubok izdisaj. Ponovimo jednak broj ponavljanja u jednu i u drugu stranu, a kada smo to uradili, lagano se vratimo u centar, udahnemo i sa izdisajem podignemo se gore.
Savijamo kolena, uhvatimo se za svoje laktove, opustimo sada stopala i opustimo i istegnemo leđa. Gledanje ovog programa omogućila vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Nekada su se novosti pričale u berbernici, a berberi su prvi saznavali tajne svojih sugrađana. Kako je to bilo u Šapcu, pamti Živan Jeremić, najstariji mačvanski brica, koji u 88. godini šiša starije mušterije. Dobar majstor berberskog zanata treba da bude kreativan i ljubazan. Ponekad i psiholog, kaže Šapčanin Živan Jeremić, koji je od 1943. vukao za nos i uši generacije Šapčana. Uživao je u ulepšavanju i odrastanju čak 15 doktora nauka, a najverniju mušteriju doktora Petra Starčevića šiša gotovo 70 godina. Vremenom odnos majstor mušterija prelazi u prijateljstvo dugo, iskreno i dugovečno. Mi smo stariji, kose sve manje, a majstor Žika zna kako da se danas šiša. Berberska radionica nije samo mesto odakle izlazite umiveniji, već je za mnoge i svojevrsna ispovedaonica. Berbernica je bila kao neki informativni biro mali. Ako neko negde nekoga traži od sugrađanina, onaj mu kaže, pa idi u ovu prvu berbernicu, oni će ti sve reći. U toj berbernici se sve znalo. A ono što nije bilo za priču, i da ide u grad, to je ostajalo neke intimne priče, one su ostajale između ova četiri zida. A ono što je nešto šaljivo i treba da ode u grad, što pre da ode, da se čuje odakle je i šta se desilo. Neke od tih priča majstor Žika ovekovečio je u novoj knjizi, od dolaska dece na prvo šišanje do političkih anegdota. Zbornik čivijaškog humora, šala, dosetke, anegdota iz berberskih radionica iz druge polovine 20. veka. Po tome je ona i posebno vredna i draga Šapčanima, ali i kao dokument jednog vremena koga se sada sa nostalgijom sećamo. Popularni majstor Žika, koji je dočekao i čukun unuke, u svojoj knjizi šeretski podsjeća i na onu čuvenu berbersku. Ko voli ženu, brije se uveče, a ko voli posao, ujutru. I ove godine uradit ćemo isto, donećemo odluku da od nove godine budemo i mi novi. To znači da za nekih 8 dana treba da prestanemo da pušimo, da treba više da se družimo i da manje jedemo, više da vežbamo i da budemo bolje ljudi. E sad, pošto smo prošle godine omanuli, hajde da sledeće godine zaista i uspemo u tome. Kako opstati u odlukama? Da li je do nas ili do njih? O tome u Fokus grupi, ali prvo smo vas pitali nekoliko pitanja. Koja je vaša novogodišnja odluka? Nemam nikakvu novogodišnju odluku, jesu mi odluke. Da se pridržavam lekarskih saveta. Evo, tako. Pa da nađemo u devojku. Ništa si nisam obećao. Sa 21 penziju nemam šta da obećam. Da nađem posao. Eto. Pa ću se povoljšam u školi uglavnom, ali osim toga ništa specijalno. Jeste li obećavali nešto sebi za prošlu novu godinu? Nisam, zato što ne držim baš obećanja. A ne mogu da obećam ništa kad nemam, izvinjavam se. Pa da popravim ocene. Koliko dugo držiš novogodišnje obećanje? Nisam ga nijednom izdržao. Da imam sve kečeve, ali šta se radi? Kako stvari stoje, zaista imam dvije divne gošće na ovu temu. Profesor dr. Nevena Čalovska-Herzog, Fakultet za medije i komunikacije ovde. Da. A Duška Jovanić, novinarka i glavna urednica L magazina. Dobar dan. Meni Duška od uvek izgleda, znamo se dugo, kao da ima plan ne za sledeću godinu, nego za sledećih 10. Duška, imaš li plan za odluku za 2018? Naravno da imam. Treba da kažem. Pa ako nije baš intimno. Da, pa. Emisija se toliko gleda da ne da neće biti intimno, nego će Mirjana. Ti proceni da li možeš da bi kada. Ne, imam. Jedna od stvari je da, da bih voljela da uradim ono što mislim da ne mogu. Da konačno prestanem da sanjam i počnem malo više da računam, jer ja stalno govorim, jao, imam smisla baviti se ovim poslom, a onda me sa neke društvene mreže tresne ona svetlića reklama don't make sense, make dollars. I treća odluka je da okrečim stan. Mislim da ova treća najteža. Najteža. Dobro, znači od toga da se spusti na zemlju do krečenja stana, šta je vaša odluka?
Ba, isto tako, od toga da očistim baštu, da pretamburam, što kako kažu laički, po knjigama i po ormanima, što se odlaže već zadnjih desetak godina, nikako da se desi, do toga da novi kursevi iz psihoterapije na Fakultetu za medije i komunikacije na Departmanu za psihologiju budu još zanimljiviji, još osmišljeniji, da budu još kvalitetniji, tako. Da, onda sam izostavila L Publishing plan, ali to je ipak da neče konkurencija. Ali to odluka ili plan? Dakle, sad... Pa ja, za mene sve to plan, jer meni je glavna agenda. A to, mislim, što se žene razlete, počela si emisiju, bit ćemo na ti, zato što to sad jesmo. Da žene se razlete po tih 7 dana. Prave novi za kosu, ugrađuju se trepavice, ide se kod kozmetičara, ide se u kupovinu. Kao da je mnogo se očekuje od nove godine, od te noći koju ja uglavnom provedem u pidžami, ali ne onoj fancy modernoj kojom se ide na parti. I onda šta radim? Puštam glasnu muziku ovima koji me zovu i da im ne bi bilo žao što ja nisam te sreće da se radujem na nekom drugom mestu. I kad sam jednu takvu novogodišnju noć sam provela u Parizu, u stvari možda i nisam, pošto sam je prespavala, jer sam otišla na ručak, ne zato što sam lenja, ali mi je taj ručak bio divan i oni su, neki čovjek je tako skakao, šef sale, meni i po tanjirima i po mozgu, držeći tu kuglu među zubima, kitaći za neke druge goste, odnosno za one koji misle da je sreća fotogenična, ali nije. Da te vratim na ovo, malo pa si rekla kako se žene previše za tu noć idu na nadogradnje i prave nove. Da li je ta stvar, takva stvar i sa odlukama? Da mi, tokom godine idu apa drapa, ali pred novu godinu pokušaju. Da li je tako i sa odlukama? Da nekako pred novu godinu se utežemo sa sobstvenim, hoćemo da utegnemo to šta želimo da budemo, a onda vrlo posle toga budemo apa drapa sa tim našim ciljevima. Nekako je nova godina je trenutak, vremenski trenutak, koji stavlja, koncentriše u stvari potrebu da pogledaš i nameće to, gde sam bio, šta sam uradio, nisam uradio i tako dalje. Tako da se suočavamo sa neostvarenim snovima i ciljevima i imamo taj diktat da hajde, sad je trenutak da se nešto dramatično promeni. I mislim da je zamka u tome što očekujemo da će se to desiti samo od sebe zato što je nova godina. Sama, da će nova godina to doneti. Neće nova godina doneti, mi smo ti koji treba da to uradimo. Pa mi smo ti, ali u toj novoj godini koja ga dođe. Jutro sam pročitala stvarno duhovit neki komentar opet na Instagramu. Kao mali smo verovali da mraza, onda posle više nismo i na kraju smo postali da mraza. Tako da, eto, to nas sve čeka. Ali mislim da su te odluke full time job. To nije sad instant rešenje, niti postoje neke prečice. Iako su nas opkolili, ali bukvalno, imamo teror s jedne strane sreće, tih fotografija da je sve savršeno. Doduše, ja pripadam generaciji u kojoj nas je neko bezočno slagao da će se sve rešiti na jednog dana, da će se stvoriti taj zamrznuti kadar. Mi smo završili fakultet, pronašli onog pravog, zaglavili se u kancelariji nekoj i u drugom stanju i tu se prekida taj kadar ili se kino operateru zamrsila traka. Ali i tako da ljudi o to tako razmišljaju, osim naravno ako to nisu neke odluke koje su to vežbaću. Ali što je to sreće? Duška, mi svi želimo da budemo malo srećniji i nadamo se kako da će to doći sreće. Želimo svi. Zatim ima ona čuvena kao, svi sad stalno ponavljaju tu mantru od koje ludim, a to je neću da budem u pravu, hoću da budem srećna. Ne, hoću da budem u pravu. Što je tvoj izbor? Zašto je to kontradiktorno? Zašto ako si u pravu ne znači da moraš da budeš nesrećan? Ali zašto to je mit negde koji pravi dihotomiju nije realna? Dakle, vi mislite da nove godine, da odluke novogodišnje imaju smisla? Apsolutno imaju smisla zato što negde stavljaju čoveka u situaciju da osvesti, da razmišlja, da dođe u kontakt sa svojim željama, sa svojim snovima, ali je zamka da očekuje da će se desiti samo od sebe i da postavlja prevelike i nerealne ciljeve. E sad, znači ipak treba da se malo spustimo na zemlju. Novogodišnje odluke imaju smisla, ali ako budu
ostvarive. Non stop posao, ako ne traju do 5. januara. Pa da, da, ako su agenda, jutro su mi stiže, svaki dan mi stiže neka nova agenda, kao poklon i kao moće u ljudima i tako da, znači tu ja, meni je to datum taj i taj i sad spisak stvari koje treba da uradim. Ako to neko smatra odlukama, to je u redu. Ali naravno da imam ja nešto o čemu maštam i dalje je moja, ajde da kažemo, karijer moto. Ništa nije ostvareno pre nego što je ocenjeno i zato se neke stvari dešavaju, ali pritom mora mnogo da se naradi. I svi oni koji veruju da će ti iznad šaman ili life coach, vi, odnosno učitelji života, mnogo toga pomoći, pa niko nije od poruke na flaši vode Louise Hay platio struju. Ja zato nisam ni pozvala life coachere, nego vas dve. Dakle, da pokušamo da pomognemo sami sebi i da nam novogodišnja odluka bude stalni proces. Dakle, treba da se spustimo na zemlju. Da, da, da. Mali zahtevi. Kako da ih formuliše? Pa, možda manji koraci, znate. Preveliki cilj neminomno vodi u razočarenje. Što znači, na primjer, ako hoću da smršam u sljedećoj godini, kako ću ja to da formuliš? Znači, napravim projektnu priču, kako ću to full time, što kaže Duška, kako ću to da radim, šta će biti prvi korak, šta drugi, ko treba da mi pomogne, gde su zamke gde mogu samu sebe da miniram u tome, šta su i da nagradim svaki mali korak. Ne moram samo da nagrađujem sebe kada ispunim taj cilj koji je, na primjer, jako negde ambiciozan, nego i procesno da sebe pratim, jer ljudi se menjaju, uspešni su kada se osjećaju dobro. Ne kada se osjećaju loše i neuspešno. Ja mislim suprotno, prevelik cilj samo može da dovede do uspeha. Aha. Zato što... To jesu tvoj primjer. Da, jer nekako zvezde su onda nam izgledaju bliže. Naravno, moj životni san je da radim u NASA-i, da idem u kosmos. To se neće ostvariti, ali možda i hoće. Ako Virgin da neku kompenzaciju. I možda da sam rođena malo kasnije, možda bi se to i desilo. To je jedan, to nije odluka, to je moj san. Ali mislim da ako su ciljevi baš onako baš visoki, onda ćemo mi se truditi da planinarimo, jer i da napravimo jednu, meni je to, te novogodišnje odluke, ta sreća, to je nekako kao da pravim neku koreografiju. Kao zumba. Dobro, ti više govoriš o ciljevima, a ja govorim da ćemo mi sad možda 31. da postavimo neke ciljeve ka kojima idemo. I sad samo da vidimo na kojoj visini da ih postavimo. Jer ovo što Duška kaže jeste i istina. Treba sanjati velike snove i ostvarit će se. To je jedno što nam s jedne strane govore. Ljudi bez ciljeva se osjećaju isprazno, znate. Tako da su ciljevi važni. Ali je nekako važno da vidimo kako ćemo da planinarimo do tog velikog cilja. Pa kako? Kako? Što nam je prvi korak, što nam je drugi korak? Da zaista to učinimo negde ostvarivim. Da se ne koncentrišamo samo na rezultat, nego na proces koji... Na taj put. Na proces, na put. Da bismo do tog puta stigli, potrebna je volja. Jeste, motiv. I možda je to ono o što se saplićemo non stop. Kako bi ti ocenila snagu sobstvene volje od 0 do 10? Nekad je minus 1. Stvarno? Naravno, a nekad je 10 plus. Jer ko kaže da je stalno, ok, ja sam spartanski vaspitan i verovatno je to tako. U mojoj se porodici sve podrazumeva. Ako došla sam kuće, završila sam fakultet, pa dobro. I to je to. Tako da, verovatno je to izazvalo kod mene neku dodatnu volju da ja sad nešto ne dokažem ni njima, ni sebi, ali da je to preteram, pa sam neke stvari radila koje sada mi je zaista ono najbliže rečeno neprijatno, ali da bi pobedila svoju stidljivost i da bi eto tako pokazala da ću ja to drugačije. I stvarno sam nekad i lenja i grozno mi je tih dana, ali znam da će naići dani i da ta okolica, naravno u 19. veku su ljudi imali toliko slobodnog vremena luksuza. To je luksuz da vi sedite i razmišljate. Ali bi, Orko, jer tako se stvaraju ideje. Mislim da su ideje i dalje najveća valuta. Najveća vrednost. Da li se za voljom rađamo? Znamo ko su ti jaki ljudi, jake volje, uporni.
Da li se sa voljom rađamo sa jakom ili se ona može bildovati kao mišić neki? Neka analiza strukture ličnosti govori o različitim komponentama koje su stabilne i negde u tim komponentama se jako pominje istrajnost. I istrajnost bi mogla da se negde definiše. Takođe je temperament veoma bitan. I mi znamo da 15% stanovništva imaju liderske kapacitete na rođenju. Kako će se oni dalje oblikovati? Šta će se podstaći? Šta će se razvijati? Naravno, zavisi od mnogo toga. A ovo što govorimo o motivima, psiholozi govore kako je motivacija je ostala velika tajna i kliničkim psiholozima, ali mi jako dobro prepoznajemo lično kad nemamo motiv, kada smo lenji, kada nam je dosadno, kada nešto odlažemo i prepoznajemo kada smo puni entuzijazma da nešto ostvarimo. A šta kada nam motiv dolazi iz polja, odnosno hoćemo da nešto menjamo u svom životu, donosimo odluku, evo sad, za novu godinu, ali taj pritisak ide s polja. Da li možemo da se... Šta kad nema uslova? Žena me tera da smršam ili muž da prestanem da pušim. Šta kad nema uslova da donosimo bilo kakvu odluku? Ima i toga. Da kada se ne osjećamo da nismo arhitekte svojih života. Da ne želimo. Ništa u stvari. Ili želimo, ali ne možemo apsolutno u okolnostima da se pomerimo. I to je onda velika frustracija. Tako da je zaista važno nekako naći opseg u kome možeš da donosiš odluke. I mislim ovo što ste rekli da ne treba odustajati od svojih snova. Da, nekako, makoliko da su daleki, nekako su ipak negde pokazuju, putokaze su. Da, ali dalje mi nije jasno kako možemo ljude koji su slabe volje, koji su skloni da odustanu, da se demotivišu, kako se motivišu? Na najrazličitije načine. Time što se u stvari nagrađuju. Ne postoji čovek koji je rođen bez potrebe za postignuće. Ali postignuće je uvek egoreferentno. Ne može biti baš nametnuto uvek s polja. Važno je da dolazi i iznutra, ne samo s polja. I kad se napravi sklad između onoga što očekuje spoljašnja sredina, što društvo govori i onoga što mi lično želimo, onda motiv može da se održi. I vrlo je važno da se ljudi osjećaju dobro dok su u pokušaju da realizuju svoje cilje, da budu ohrabrivani i nagrađivani. A navike, šta ćemo s njima? Pa navike. Nekako smo spojili da se ponašamo po najgora. Najgora stvari. Prosto druga čovekova priroda. Je govorio meni moj omiljeni lekar. Ali ja sam mislila da kažem ovde i da su porazi vrlo važni. Apsolutno. Ako čitate biografije tih usmi, stalno čitamo o tome kako je nekom nekad bilo. Mislim, to su već ljudi koji su napravili nešto. Onda Michael Jordan kaže da je, ne znam, u svojoj karijeri promašio ono, zilion koševa, a jedan je od najboljih. Muhammed Ali, Orson Welles koji je napravio trećeg čoveka, takav antologijski film je završio karijeru tako što je pravio reklamu za Sherry. A hoću da kažem, mi stalno, kada to govorimo, mislimo da je sve to išlo fantastično, ali... Pa i Nobelovu, ja se ne sjećam da neko dobio Nobelovu nagradu tako što je pisao o tome kako mu je bilo dobro i kako je srećan. Tako da su to neke stvari koje mi moramo i poraz. Ali ne može svako isto da podnese poraz. Dakle, kako da nisu ljudi svi iste mentalne snage ili snage volje. I nemaju dovoljno samopoštovanja. Nekada su skloni da zaista dožive poraz katastrofično i da onda nekako upadnu u krizu iz koje teško izlaze. Ali ovo što ste rekli je važno, šta radimo s porazom? Da li je poraz informacija o tome šta može da bude drugačije ili poraz nas definiše kao nesposobne i nesrećne? To je razlika, znate, da li nas poraz informiše šta možda bude drugačije, da li možemo da ustanemo dalje. Padneš, obrišeš kolena i ideš dalje. Evo, primjeri su uvek dobri. Znači, imala sam jezivu situaciju. Bez sreće, bez posla, potpuno bez para i onda me žena, čija karijera bila takva da bi svako ubio za njen posao, pozvala na ručak. Bila sam presrećna. Misleći da sad ima neki fenomenalni biznis plan za mene. A ona mi je ponudila da u stvari bude učiteljica mog života, da mi bude life coach, jer je upravo ostala bez tog genijalnog posla. Tako da mi je tada sve postalo jasno i shvatila sam da ipak moram da to rešim nekako sama u četiri zida. Pa dobro, i ona je svoj poraz pokušala da reši tako što će da nastavi da ide dalje i na drugi kolosek. Tako što će pomogne nekom, ali da li biste otišli kod Roševog dermatologa?
ili kod debelog nutricionista, na primjer. Hajde da vidimo onda šta da radimo, kako da je formulišemo, da sad tu smo napravili, Duška kaže, visoki ciljevi, neće da kreči, to će biti najteže za sljedeću godinu, sve drugo je lakše. Za koga je da okreči novogodišnja odluka, a za koga je novogodišnja odluka da sutra dobije unapređenje, veću platu, da promeni posao? Kako je? Ja mislim da su to stvarno izuzetno lične, lične individualne razlike. Jesu, ali ono što svi imamo, kažu da je to najčešća želja, a to je da živimo zdravije od sljedeće godine. E pa ni to ne možemo. Šta nas tu koči? Mislim da tu govorimo o navikama. O navikama. Navike nas održavaju u nečem što nam je poznato. I znate, mi nekako imamo tendenciju da se oslonimo na poznato, pa iako je poznato neudobno, ono nam je poznato. Malo je stresa oko toga. Svaka promjena je izazov. Nekad smo za izazov spremni, više, nekada manje. Ali nam važna i podrška. Znate, u tim programima kako da živimo zdravije, pa važno je da imamo podršku, da se osjećamo da nismo usamljeni u tome i da to ima smisla. Da ima smisla. A sljedećeg utorka će nam tema biti usamljenost. Samo da iskoristim priliku da najavim. Kažu, da li to imaš da radiš? Za stvari nije stvar u odlukama, da ne treba sastavljati odluke, nego ovih dana, pred kraj godine, napraviti listu stvari u kojima smo uživali dane kada nam je bilo dobro, kada smo se dobro osjećali u ovoj godini. Da. To sam nije pročitala, sad ne znam šta posle toga kad napravim tu listu, taj deo mi je promakao, ali napraviti retrospektivu. Ali uvek je to bilo volja. Nedavno su mi pitali kad vam je bilo najbolje u životu. Ja stvarno tvrdim da je to onda kad mi je bilo najgore. Jeste. Zato što sada, sa ove distance, ja bi ponovo taj još jedan krug. Kad sam bila na nekoj stipendiji, pa ona nije stizala, pa sam se mučila, pa je sve to. Ali ja bi se ponovo spustila niz taj tobogan rizika, jer to je deo moje profesije i to je deo storytellinga. Naravno, da sam i ja nekad donela odluke koje su, govorim o poslu, pa čak i privatno, bile vrlo pogrešne. I survala sam se strašno. I svi su mi govorili, to su ljudi koji rezonuju drugačije, koji su, ne bih rekla kalkulanti, ali koji idu na sigurno. Ja ne. Ja igram rulet. Ti si mi netipičan. Da, i ja onda, naravno, napustila sam jedan divan posao gde sam mogla da do penzije radim, a ja sam na vrhuncu moći otišla. Zato što sam prihvatila jedan drugi izazov koji se pokazao kao pogrešan. I sljedećih 5 godina sam se mučila. Dakle, ali ja bih ponovo, kad mi neko kaže, jo, on je sada, ne znam, u tim godinama, pa je rešio da promeni posao zemlju. Znam da je ovde to nemoguće, posla je onako nema kad ne zavisi od nas. Ali prosto čini mi se da samo to, da ti izazovi nas mogu povući. Mučit ćemo se, ne mogu sve odluke da budu idealne. Izazovi, ali pod uslovom da se ne plašimo poreza. I poreza. Poreza pogotovo. Plava koverta, ne otvarati vrata plavim kovertom. Neki ljudi zaista su veoma izazvani novinom. I ja mislim da vi govorite o tome da za vas je rizik, veliki izazov i motivacijona snaga. I samo novo da se nešto dogodi. Pa neka svako nađe, na primjer, nešto što ga... Neko voli novinu, a neko se bolje osjeća sa... Kažu da možemo svi da formulišemo 3 stvari koje mi koji nismo ovolike snažne volje i rizika... Da svako može da nađe 3 stvari odmah zbog kojih će se bolje osjećati, ali da ga ništa ne košta, da neće odustati te odluke. I ja sam onda sela i napisala svoju listu za sljedeću godinu. Ja ću prestati da čitam ono što me ljuti. Kad mi je neko bahat prema meni, ja ću da mu se nasmejem. I 3. stvar mi je da ću da idem stepenicama umjesto liftom. Šta će vam biti najteže? Ove stepenice. Jel imate vi nešto... Ja ću prekopirati nešto od vas. Pozajmit ću neke vaše odluke. Da, više glupo sad ja, pošto već idem stepenicama, a zdravo se hranim jer sam pronašla čajku koji pravi raw food u blizini mesta gde radim. Tako da mi to nije, ali nešto ću drugo. Morat ću stvarno da malo to pospremim. Razne stvari. Pa to krećenje vrlo, to podrazumeva spremanje svega i svačega. I naravno, neke stvari koje sam već uvek imam, ali ja to ne smatram odlukom. Ja to smatram... Životnim stilom, a?
najlepšem. I ambiciju. Da, i ambiciju. Srećno u novoj godini i najlepšem. Vama, hvala i vama, na, hvala vama. Na razgovoru. A zajednički novogodišnji program koji su 85. pripremile zabavne redakcije televizije Beograd, Zagreb i Sarajevo, emitovanje u novogodišnjoj noći na drugom programu i bio je namenjen mlađoj publici. Deo programa koji je realizovala televizija Beograd, sačuvan je u našem programskom arhivu, a za vas smo iz ovog programa izabrali Bajagu i instruktore. Stigli smo do kraja emisije. Budite sa nama u ponedeljak. Hvala na pažnji. Tako stoje stvari.